Sumnja se da je u subotu uveče 60-godišnja VR u ulici Svetozara Markovića, broj 18 u Novoj Pazovi, nakon kraće svađe usmrtila nožem 55-godišnjeg muškarca sa kojim je živela u vanbračnoj zajednici. Komšije uhapšene 60-godišnje VR kažu da je reč o osobi koja je imala problem sa alkoholom, koji je posebno došao do izražaja nakon tragedije pre 5 godina, kada je njen suprug u istoj kući izvršio samoubistvo. Dodaju da ju je nesretni SL, koga je usmrtila nožem, u subotu uveče samo povremeno posećivao, a živeo je u Železničkoj ulici u istom mestu. Ona je bila alkoholičarka. Ništa, ne mogu da kažem nešto jako dobro njoj. Samo vam kažem da je čovjek koji je ubijen je bio dobrica. Nije bio dobro za sebe, ali nikad nije nasilje nije napravio. To možete da proverite. Ovde je bio i grobar. Ja mislim da je iz Hrvatske da se doselila sa bivšim mužem, što se ubio. Da, muž je se ubio prvi. Da, valjda je bio vojno lice, koliko znam. Nisu oni bili vanbračni, pa on je onako dolazio kod nje samo. Po ovlašćenju nadležnog tužioca VR je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici.